nasza, nasza ucząca cię prywi. Poznam cię, ja! O, Walter! O, Dana! O! Dobra, Dana, da te malo, pójdź ten. Chce mi cza. A jo, bora, cza je tu. Imamo bal na faksu. Ja znam, čula sam. Grem ja. Ozbiljno. Nego reci mi, molim te Lučana, čatiš obu. Ja sam luda već. Ma, hoćemo i mi, Vatrst. Ja sam čula da je tamo se gace nega nego tu. Da se jako splati poč. Ma, moram ti reći da da je. Mi smo neki dan bili, evo, ja i mama i tata. I govore mama i tata da je stvarno ful jeftinjava. Da je puno bolje nego kako naš. Je, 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 je. Čudna smo familija, puna so dva vek se zija, kanta se i sope. Tako jini nikad pun, da se plati ki račun, svaki mesec isto je. A što luda kuća je, si sope otac pije. Htjer se šminka mat kriči, kako šodi nikad ni. I po dane, i po noje. A što luda kuća je, duka se se zatrese dok harmonika sope. A što luda kuća je. Čamac pirati na fade. Daj mi se daš ko ne laješ. Pusari, pusari. Čo da roš? Čitam vici. Ej, deca! Ej, mama! Ej. Oh. Ste šetale? A smo lepo vreme. Lepo, ja. E, baš, da ja. Je, naša Lučanica, zlata, naša tjaja. Ja. Vidi da je ta s bodom, nikad niš ne prinese. No. Pa nikad niš poje pravo imaš, ja. Čo više love imaju, to manje, manje prnesu. A ova se rasteče koja da je prišala na znamki. Ete, bez vese. Mama, ovo, ja sam odlučila. Ča? Gremo va Ljubljanu! Veš ti, mater ženika, ne va Ljubljanu! Slušaj me, ja moram imet veštaju za bal. I nema više pogovora. Ja moram imet milion dolari da gre ja od tu, za ove kutnji. Pa hodi, če čekaš? Mama, obećala si. A ča sam obećala, Marina, znam da sam obećala, ča ću storit. Obećala si da ćeš neš zmislit. Ima nešto sedno, zmislili. Pa zmislila sam, znaš što Marinica, ja sam ovako mislila da bi najbolje da miremo susede Milene. I tamo ćemo lepo van nje hormare vidjet ako možda ima čale ko za obojti, a? Reci mi da to nisi rekao. Ej, ja neću polovnu veštaju, ja neću polovnu veštaju. Jo, lako ti onda, ovco. Sjaši, ti sjaši, pusti me na mire. Ma Marina, prosite mir. Ja ne moram verovati. Super, polo na štaj. Pa dobro, ča to je bal, mi to ne znam ča. Mi tako. Bal da. Ovo nije normalna puđa. Ja više ne moram to biti. Ja grema kamor, rešit malo krize. Hodi, hodi, a to ča nimamo ni špeži, ča nimamo ni Marine sviti, ča nimamo ni karti, zari to to to, nikajmo ni šija. Harti za fine ribice dve. Ja. Stavi si je oko glavi ako ti toliko draga. Te želi da ti mala bola. Bola je, bogati. A 10 ormari pune robi i vaš obite duplo toliko. Za 25 sezoni ima tih svit. Doživotno, doživotno. Mate, prosim, pa. Moje reci. Ej, ali ovo je bal, razumiješ? More biti bal na vode sa Ester Williams i Mark Spitzom. Koliko soli da vam naštampamo, da vam dosti. Koliko soli, Grenja, dosti mi vas je. Ja, a to čan imamo nikakove špeži, to nikemu nišća ne. To samo malene kad briga. Doviđenja. Ja, ala bog. Ja. Ćao onda, kamo? Slušaj me, mama, če se mene tiče, moramo pođi kamo god. Ali, mene je rekla Nancy, sad kad je bilo ovdje,
ona i mama da su bile neki dan u Ljubljani i da su se, šta je na akcije? Na akcije? Na akcije. Je, na akcije, na akcije. Hitaju ih za tobom. Znaš, to je tako super, jedna akcija povoljna, još ti plate da zameš u štaju. Genijalno, Milina. Valate, prosim te. Ba. Valda ne si zna šta govori, pa videla sam njoj svite, prekrasne su. Ne moreš verovat, razumeš? Ja verujem, famozno, famozno. I niš ni dala za njih. Ma Nancy, Nancy, samo Nancy, to ti idol, idol! Ma. Ima poster od nje na zidova kamare. Baš ti glup, Walter. Walter Fermaj! Znaš ča, ja ne znam, neki govori da se splati pojtva trst. Evo, Lučanica je bila tu i rekla je da je tamo se ceneje. I cvet, i prava za robu, i ule, i sve da je tamo ceneje. A tamo bi mogli možda i cveti kupiti. Pa ne znam, ča. Ja. Pa, moraš isto tako u Špežu, ko kupiš la trste, ja. Moraš isto kupiti va Ljubljane. Ja, a je tamo kakov shopping centar, a? A nego ča nego je, bože dragi, ako je kupit za roba, onda mora biti kupit za špež. Ako je kupit za roba, mora biti za špež. Ako je za kupit i robu, onda mora biti i za kupit špežu. Ne, postatiš ti bez sviti se mene vidi. Pa dobro, ja ću malo vidjeti šteri o tom večeras, pa ćemo neš valjda odlučiti. Aj daj mama, bari na ti znaš obraditi. Aha, ja ću provat, ne znam. Neću ti obitat niš. Brižano to je. Brižano to je s vami. Ma čaj brižan. Samo ga muzete i najdruga. Brižna ja s vami. Ova bi mi tela da polovne svite, ti da hogula hodim. Kako ti ove... teško, kako ti teško sirota, super, mene žal. Super, da, ja bi morala bila starim svitam i na baru, super. Ajde, pozdrav. Ej. Ej. Edeleš. A tu nečko pan po internete. Kopaš? Još nisam vidio da neki kopa posedenj. Ma išće nove gume tu na nekih slovenskih stranicah, sanoš mislim pojď u Sloveniju. Kako je nove gume? Kamo o Sloveniju? O Sloveniju rem po gume. Ja? Sad samo sam na internete, aš s telefonom ih je skupo zvat. A bravo, bravo, bravo. I ti ki šparaš malo, vidiš, ja ne morem to ušparat, ba... Da sam dupli, nikako ušparati. Znaš da ja gledam, znaš da ja gledam svakde ušparat svaki dinar. Ja. Cene su mac nego po nas. A koliko orkolada? Duplo, duplo. Ma ja. Ja. Ma znaš kakove su mi gume liše, ne daj Bog da mac zna kako se kližem po cestaš. Molim te, muči, pustiju na mire, a šta me tako dela mani kobeva kuće od nas, samo zbog tega. Ne. I čuj, reci mi ovo, za čas su pak ti Slovenci toliko cene od nas? Ma imaš foru. A, koja fora? Imaš foru. Ma. Fora, nemoj mi samo muđkat, molim te, opet neš muđkat. A ne muđka, niš, gledaj. Ne, reci imam onda, ali, da ću imam tu foru. Ovako, greš normalno gore u Sloveniju, u vulkanizeru. Dobro. Staviš nove gume. Dobro. Slovenac ti da račun. Dobro. I greš ja. I kada je tu fora? Pokle te ga greš u neko blato, malo se zvrtiš na ručnu i Bog ti ga daj, na carinu. Sad greš vam blato ako imaš nove gumi. Pa da ih zablatiš, pa, da, da ne skuže na carine, da ne skuže da su nove. Kako da, carine, trimaš račun za to. Pa neću njega pokazat, vaten je fora, nego moram pojeti na njegu granicu, kužiš, vaten ušpara najviše. Onda ovjeri račun, vrne se nazad od vulkanizera, zamen lovu od poreza, njihega slovenskega PDV-a, i to mi lova u prđe. Mali, nećeš mi niš delat ilegalno. Ma da, ni to ilegalno. Prvo, to svi delaju. Tako navadim. To svi delaju. Ako ćeš, ćemo pojti dole Mario tu našemu, pa tamo kupi gume. Ne, rejah, Mario to še Mario, po svi su ovdje. Po njega je na guma ko šta ko triva Slovenije, ne grejim. Znači, delaj ća ćeš, ja grejim ja, a ćeš sve jedno stori kako ćeš ti. Grejim ja. I hodi vrit, ti, ručna i Slovenija. Jebala te ručna. Na. Ne do, ne do! A daj! Alo, daj, Štenio, strpi se. Znači tu. Ne do moja, ovo bi po modernu rekli pravi pressing. A da, kako u pressing sada? Kako ne, s svih strana. Ovidjet će novina, pa će ova novina piše. Da je seks glavni lek za pressing. Kako u pressinga, ti si me zato tako pozivala, a?
Odgledro, pa to su na bračne dužnosti. Svi se pod 26 list popisala da ćeš izvršavati sve bračne dužnosti. Prema tome. A ča ti znaš? Ča sam ja već rasplanirala, a? A ča si to planirala ti? A? Znaš da sanećma samo ako budeš jako dobar. Koladro, ako ti ja nisam dobar, onda gdje dobar? Ama si, si, dobar si mi, samo si mi malo deštarac neki. Ako deštar? Naprimjer, kako misliš reći? A, svaki dan neć. Saki dan već, ma ne da moja, ma razumijem malo, mama kurijera, pa po sedam, pa ta deca, pa... Znaš da bi no te najlepše, najbolje da je se nama toj kuće. A ne more, ne more. Ma ja, ja, ja sam mislila da bimo se mogli malo večeras kad zabaviti, a? Ha ha, va tenger mi te onda leži zečić. Ha ha ha, ne, ne, va obo... Posteje leži tvoja žena. Boga ti. Ja, ja. Ja. Dobro, ista stvar. A, kao bi ti šla? Ma če ja znam? Ja ne znam, bi mu šli ba trsta, ali vaju bjanu, ča ti misliš, ha? Kad, mes, kad bi mi meso oli, mogli bi mu pojit, znaš kuda? Na Bahame, na, ma kamo god teš. Ja, ma, mala govori da je Cenejeva Slovenije, znaš. Hm. Da, da, sve znam, sve znam, ni karti za rit, ni ovo, ni ono se ja, skupe, pa tako da. Znaš da ne imamo ni špeži, ni cveta, ni ja. Ula, ni prava, ni niša. Sve ja to znam, sve poskupilo, sve ja to znam. Po nas je sve jako drago. Užas, to su poskupili s tim cenama, ja ne znam, kinji vrat. Jutra ćemo se dogovorit kad budemo svi skupa, znaš. Ja, ma neš mi vati isto govori da bi šava Sloveniju kupit nekakove car, nekakove gume, ja ne znam, je to normalno, ja ne, sve se boji za njegov auto, znaš. Ja. Ja mi se ne ide upitaj, mali, ja ne znam. Neka gre, ako mi si puno. A čem auto opet ne vaja, a? A niš, nula. Ajoj. A če, dok odi, dobar je. Ma ja, ma znaš Čaštelio, ma ja se bojim da ti mu se na ceste jedan dan raspast, a? To ti ja govorim isto, ja ne znam. Ha. Mali, jako pametan, ali... Aniš, pa će ovo vidjeti jutro, čekaj, bit pa... Ma znaš ča, a morat ćemo mu pomoći da ti auto kupit, a? Ja, a, ti mu je ti prvo to ne... Bračne dužnosti, a, a... Nedo, jed kafe! Je, ala! Moj tičić! A, lepi moj tičić! Moj gardežić! Ja, ja, moj papagalčić! Ja. Moj orlik! Ja. O, kafe je, a? Gde se, gde su? A, sad će vam oni. Pijem, sad će vas sve kama. Ja. Ej, starci! Ej, boj, Marinica! Če smo neki za to, ono? Dobro jutro, moji roditelji! Kako je to lepo! Lepo, lepo! Zlato moje, čaj ćeš ti jesti? Ja mi mama kompleks. Evo, sad ću ti parićat, a ti zovi Valtera, ali daj. Jo. Evo ga. Ej, Jubi. Ej. Ja lovim. Ja sam lepo spala. Ja baš nisam. I još mi se spi. Valter, gdješ i ti kompleks? More. A, onda dobro. Joj, ja obožavam. Evo, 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 obore. Evo ga, ženski je uvijek. Ženski, ja. Opet su se kašneje. Kada ćeš to ženiti? Kada? Ne znaš par let. Časan opet. Opet si se zadnji stavio. Minut popet. Ala, sad kad smo svi skupa, sad ćemo se nešto govorit. Ćao. Niš, morali bimo poći po špežu va Sloveniju. U Sloveniju? A ja. Komu? Va Ljubljana? A va Ljubljana. Ja, ja imam. Jopi! Jeeej! Idemo va Sloveniju! Zajno, jeeej! Kad treba ovo trošit. Sigurno. Normalno kad ti ne služiš. Ja. E, samo za va. Ljubljano ti treba svinjeta.
Ča je to, Valter? Tako je mama ulaznica za vas Slovenije. Ulaznica, 35 eura, ko šta? 35 eura, kada gremu na koncert, je bote Slovenci. Ma daj, Štelio, nećemo da toliki soldi za to. Ali to samo, ako greš po autoceste, ako greš po sporednih cestak, onda ne moraš protiv nešto. Ne, ma, ma onda mogu lepo samo do Bistrca. Što se mene tiče more, super. Ja, tamo ćemo lepo špežu. Ja onako moram samo tu preko granice. Ja. Ja grem na bal na fakultet, a ne na vatrogasnu zabavu. Ma ne treba već šta je, ja ne moram šta je kupiti va Bistrce. Pa Bistrce ćeš ju kupit, ako je tamo ti ulaz od 35 euri. Riješeno. Kje će ga platiti? Češ ti platiti 35 euro? Ja ne gledam nikamo. Ne možeš. Nek' oni na bal, ne gledam nikamo. Ne gledam nikamo. Bog Boga, budi doma. Dobro, je ovako, dogovorit ćemo se. I ja ću kupit tu, kako si rekao, svinjetu. Ja ću dati soldi za to. Lepo ćemo petak jutro se spraviti, ćemo poći. Vaj u bjanu. More. Je tako dobro. Tako je. A za nazad ćemo ova Bistrce kupit špežu. I gumi mene za nazad. I gumi me za nazad. Da znaš li koje sam ti pojedan, ne pravi se sad bez. Evo, tako, sad ćemo lijepo odbaviti. Dobro, ja grem na internet vidjet kada su mi najbolje organizirati. Pa da ne moraš ja. Ne znam, nego znam, moraš štet na internet. Alo, na internet će se to kupuje. Ne moj pojma moju kamaru na internet. Prvi put čujem to da na internet. Gubi. Dobro, smo se onda dogovorili petak, jutro rano, da vas ne treba pet put izvat. Ja, ja, dobro. Dobro, dobro. Ala, gotovo. Plus, 3, 8, 6... Halo! Dobar dan! Zovem vas da vas pitam po čem su vam gume gore pol vas, vas Slovenije. Kako me ne razumete? Dobro, homo s početka. Dobri den! Zovem s Hrvaške! Je boje. Zovem iz Hrvaške, bim pršao pul vas kupit nove gome. Ja, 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 res, ja, ja. Da vas pitan, koliko koštaju nove gome pul vas? 50 euri, 50 do 100, a dimenzije. Čekajte, zapisao sam. E, bom vam povedel tisto številko. 105,80 kroz 55 kroz 15. 60 euri. Mrak. Odlično. Odlično. Ja, ja. Pa da vas pitan. Mi boste dva računa načinili. A radi carine, ja. Ja, ja. Bom zapejao auto. Bom ga zapejao v kanavu. I bom ih zaprljao. Ja, ja, seveda. Ja, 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 ma ne bo skožili, ne bo skožili niš. Kad prihajamo? Lahko prihajamo v petek, petek popoln. Petek popoln se vidimo. Ja, seveda, seveda, boh, boh, boh. Ko pravi Slovenac. Dobre. Deca, ali ste peličani? Jasno. Hej, Alarino! Ma, šta ti to na glavi? Pusti ti to, v Sloveniji mora biti zima. Odet je zima. Preventiva, pusti me čada. A šte, Alarino, nesemo to. Čekaj, čekaj, moram pocurati, moram prvozati. Malo, koda remo s otrokom po svete, ma. Joj, prestaš. Bolje da se pocuram doma, paš gore ću sigurno moja padit. Par i nekoliko euri. 100%, a Slovenija ti vjerojatno naplati dok curaš, imaš pravo, samo daj posili malo, a što mi gume prodati ako ne Ivan. Ja, što to je gumi moje sveti. Pepeljuga, a pazi da ti mišići ne bišili veštaju u Ilirskoj Bistrice. Ajde stari, daj posili se, ajmo, ajmo, daj, ajde, ajde, idemo, ajde, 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 vozi, vozi. Ajde. Vozačka. Ne moraš pojst vozačku preko grane, kozo! Ako ti moraš pojst osobno, zašto ne bi imao lopu iz vozačku? Daj, prosvjetlije. Ma
Ma ne moraš poj, daj osobnu! Blesova. A ti Štelio, daj sam to. Dobro je. Da vidim ako ti mi možda stekla. Daj tu osobnu. Da, evo ti. Pa ovo ti steklo, Štelio, čekimo se da. Stvarno. A pa steklo, steklo, šta se da ne moram poj... Daj osobnu, daj osobnu. Dobro, osobna daj, mi se dela. Dela ti se? Dela mi se osobna. Pa Šengre preko. Kako mi mislim? Pa nekaj preko. Neš, homo hera, homo bez njega, homo bez cjeća. Ote vi! Ima je dobro, stari. Čaj, ja mi rada šar. A vi, super si me, uvali. Bo! Ote vi, ote. Evo, gledam pretočit mi doma moju garažu. Čudna smo familija, puna so dva vek se zija, kanta se i sope. Tako jini nikad pun, da se plati ki račun, svaki mesec isto je. A što luda kuća je, svi sope otac pije, htjer se šmi.